Ja se nadam do početka leta, to znači da naši turisti, a leti otprilike uđe oko 10.000 automobila dnevno iz Srbije u Grčku, da će moći da koriste integrisani tag oni koji imaju elektronsku putarinu. Nedavnom sastanku, kada je premijer Mitsotakis posetio Beograd, ja sam se sastao sa mojim kolegom Hristosom Stajkurosom, ministrom infrastrukture i saobraćaja u vladi Grčke, i tada smo se dogovorili da zajednički damo napor da se integrišu naši tagovi. I ranije su naše preduzeća, u Grčkoj ih je više, kod nas je jedno, imali kontakte, ali očigledno bilo je potrebno malo i političke podrške da se čitava taj proces završi.